Dobar dan. Sa nama je danas docent, doktor, gastroenterolog Srđan Marković, sa kojim ćemo danas razgovarati kako efikasno varenje doprinosi boljem metabolizmu. Objasnite nam šta je mikrobiom? Skup svih mikroorganizama zapravo na jednom mestu sa svim njihovim genima čini mikrobiom. Mikrobiota, sa druge strane, obuhvata spektar različitih mikroorganizama na jednom mestu u čovekovom telu. Tako imamo mikrobiotu usne duplje, tako imamo mikrobiotu digestivnog trakta, imamo mikrobiotu u genitalnom regionu, tako da svaki deo čovekovog organizma je naseljen različitim vrstama bakterija, gljivica, arheja koje žive zajedno sa nama u jednom ekosistemu praktično i pomažu nam da budemo zdravi. Ukoliko dođe do nekog disbalansa, ukoliko dođe do neke pobune, može da se desi neki problem zdravstveni, tako da samo uvođenje mikrobioma u medicinu i spoznaja čitave ove priče promenila je ugao gledanja na medicinu, na probleme i na njihovo rešavanje. Tako da sve negde je češća priča da se taj mikrobiom popravi, da se izbegne taj disbalans samog mikrobioma kako bi se rešio neki određeni problem. Kada konkretno razmislimo o digestivnom traktu i o različitim problemima koji danas čovek može da ima, to su različite nadutosti, različite problemi tipa poremećaja crevnog praženja, može odgovor da bude u popravci tog mikrobioma. Upravo taj ugao gledanja na mikrobiom i na njegov disbalans jeste zapravo nešto što možemo da popravimo na svakodnevnom nivou putem ishrane, ali naravno i putem određenih preparata i putem, da kažem, posebnih režima ishrane kako bismo bolje funkcionisali, a u ovom slučaju bolje funkcionisao digestivni trakt. Kažite nam sada šta je razlika između prebiotika, probiotika i postbiotika? Probiotici su zapravo dobre bakterije koje nam služe da budemo zdraviji i da negde funkcioniše digestivni trakt bolje. Ono što možda nismo rekli u ovom početnom delu o mikrobiomu, da je zapravo u želucu bakterija ima vrlo malo, obzirom na kiselu sredinu koja tu postoji, hlorovodonična kiselina tu ne dozvoljava da se bakterije nasele, te dobre bakterije, te probiotske kulture, onda idući ka tankom crevu i ka debelom crevu se rapidno povećava taj broj dobrih bakterija i negde, kažemo, negde 10 na 12 čak dobrih bakterija živi u debelom crevu. Sad te dobre bakterije su zapravo probiotici. Da bi oni normalno živeli, kao i mi ljudi, treba im hrana. Ta hrana tim bakterijama, dobrim, tačnim probioticima, su prebiotici. To su različite kratko, dugolančani ugljeni hidrati, inulini, odnosno supstance kojim čine da te bakterije budu još bolje nego što jesu, te probiotske kulture da se razmnožavaju, tako da nam prebiotici praktično služi kao hrana tim probiotskim kulturama, a postbiotici su razgradni produkti tih bakterija koji opet pa na svoj način utiču pozitivno na digestivno zdravlje, na proces varenja, na taj čuveni metabolizam i kasnije na bolje funkcionisanje digestivnog sistema. Koja je razlika između varenja i metabolizma? Proces varenja počinje zapravo u ustima i hrana koja se vari da bi nastali ti produkti koji su nam potrebni da bismo živeli. To su ugljeni hidrati, proteini, masti, sa njima brojni vitamini i generalno dolazimo do njihovog metabolizma. Dakle, to su dva odvojena procesa. Proces varenja koji počinje u ustima i za proces varenja nam je jako bitno i to da hrana prolazi kroz jednjak, njena pasaža kroz želudac, 12-palačno crevo, tanko crevo, gde se događa najveći stepen apsorpcije praktično se dešava u tankom crevu, u debelom crevu se formira stolica i to je taj proces varenja. Ono što se apsorbuje u tankom crevu, a to su najpre ugljeni hidrati, proteini, masti, sa njima brojni vitamini, podležu metaboličkim procesima. Metabolički procesi kako mogu biti anabolički, da se sintetišu kompleksne supstance, tako mogu biti i katabolički procesi kojima se različitim biohemijskim nekim reakcijama
dovodi do nekih, pa nekad i bolesti, a i generalno do nekih simptoma koje čovek kasnije može da ima usled poremećenog metabolizma. Dakle, sam proces varenja, kažem, razlaganje hrane na supstance koje su nam potrebne da bi se metaboličkim funkcijama i metaboličkim procesima doveli do, da kažem, bolje funkcionisanja organa, odnosno organizma. A dobro, a kažite nam onda šta su prvi znaci da metabolizam ne funkcioniše kako treba? Pa znaci su brojni. Nekada mogu da budu krajnje nespecifični. Može to da bude jedan hronični umor. Nekad može to da bude glavobolja, nesanica. Nekada taj poremećen metabolizam, zavisno kog organa, vodi u neke različite simptome. Pa onda dođe do neke istanjene kose, do istanjenih noktiju. Nekada poremećen metabolizam može da bude uzrok i nekih i ozbiljnih bolesti. Ali sam usporen metabolizam može da nekad proizvede i neke digestivne simptome, tipa nadutosti, tipa zatvora, tako da negde je to potrebno da se dobro izbalansira, pa i taj metabolizam, a to ništa ne možemo da uradimo ukoliko se ne hranimo zdravo, naravno, ukoliko se ne izbalansiramo i našu aktivnost i generalno da smanjimo taj efekat i stresa i negde sve je u životu mora da bude pod nekim balansom. Tako je. I sad ste mi dobro šlagvor dali. Dakle, pa koja je onda formula za brzo postizanje tog balansa, ravnoteže, mira u našem stomaku? Pa formula ima puno i obično lekari, gastroenterolozi i doktori drugih specijalnosti savetuju. Naš zadatak jeste da radimo i na prevenciji. Naravno, lečimo bolesti. Ovde smo danas da pričamo više negde o prevenciji nego o lečenju samih problema, tako da do tih bolesti zapravo ne dođe. I upravo je uvek negde suština da čovek bude zdrav, neke formule egzaktne nema, ali prosto je to individualna priča i čovek treba da se ponaša shodno svojim kapacitetima negde. Mislim na kapacitete i životne, ali ovde kao gastroenterolog mislim na one vezane za samu ishranu. Tako da kada govorimo o savetima o zdravoj ishrani, uvek kažemo da ishrana treba da bude dobro balansirana, sa dobrim sastavom ugljenih hidrata, zastupljenost i šećera, odnosno ugljenih hidrata, proteina i masti. Ne treba ničeg previše. Veliki količinski obroci su zaista nisu poželjni. Treba tu čovek nekad može da jede i više puta dnevno, da izbegava noćne obroke, da nikada ne legne u krevet posle obroka, nego da uvek uključi tu i fizičku aktivnost, da stres negde smanji maksimalno moguće, obzirom da svi znamo da uticaj stresa na, pre svega sam ovde da govorim o digestivnom traktu, jeste zaista ovako poguban. Stres može da poveća lučenje hlorovodonične kiseline, da je dovede do razvoja i ukusne bolesti, i čireva, i gastritisa, ali može i da pogorša postojeće negde nervozno crevo ili upalne bolesti creva, tako da je stres može da bude i okidač različitih bolesti. Ukoliko u nekom periodu života čovek se negde izloži tom stresu više nego što on sam može da izdrži, više nego što su njegovi kapaciteti, onda tu se negde može da se napravi bolest. Tako da, hoću da vam kažem da formula egzaktne nema. Kada to sve dobro ukomponujemo ishranu, stres, ponašanje, koje treba da bude umereno, ležerno, balansirano, opušteno, komforno pre svega. Tako da tu negde mislim da formulu ne znam, ali kad čovek sebe sagleda iznutra, može da zapravo dođe do tih nekih zaključaka, da vidi šta mu prija. Pre svega smo ovde da pričamo negde i o ishrani, od hrane, a sa druge strane komu prija i da prosto to sve sabere, oduzme i vidi gde je. Tako je, ali značajna je naravno naša ishrana, pa kako kroz tu ishranu mi da poboljšamo naš metabolizam? Metabolizam ubrzava zapravo ona hrana koja je potrebna da se izgradi najveći broj tih korisnih, da kažem, supstanci u organizmu, to su proteini. Zapravo ishrana bogata proteinima će dovesti do toga da se metabolizam praktično ubrzava.
Ne treba veštački ubrzavati metabolizam, jer sve što je, da kažem, na silu i sve što nije opušteno, ne valja. Nego negde umereno to raditi, praktično ti proteini su zapravo pokretači svih metaboličkih procesa, svi enzimi su zapravo proteini. Tako da su nam proteini bitni da prosto živimo bolje i da taj metabolizam bude bolji. To je sa jedne strane što se tiče sastava. Nećemo naravno jesti samo proteine, ubacit ćemo i ugljene hidrate, a prosto ugljene hidrata ima svuda i to su oni slatkiši, to su ona testa koje nekad prave neke gorušice, to su ti slatkiši nam prave nadutost, ishrana bogata ugljenim hidratima može da napravi tu taj disbalans jer bakterije vole slatkiše kao i ljudi. Tako da prosto su ti ugljeni hidrati hrana tim bakterijama koji sa druge strane produkuju taj gas i onda su ljudi naduti. Tako da se tu savjetuje neki balans između proteina, ugljenih hidrata i naravno masti. Masti su isto jako važne da se održi dobar metabolizam. Tako da tu ćemo biti negde egzaktni reći da neka umerenost u unošenju ovih 3 sastojaka je ključ u ishrani. S druge strane, pored ovih 3 glavna sastojaka neophodna su i vlakna, vlaknasta hrana kako bi taj metabolizam bio bolji, kako bi metabolički proces bio efikasniji, kako bi čovek imao normalniju stolicu. Ja sam gastroenterolog, pa uvek tu stolicu moram da pomenem i uvek je negde bitno da li je stolica normalna, koliko se čovek prazni i ukoliko se ne prazni, bit će nadut. Tako da tu sa te strane moramo da mislimo i na tu vlaknastu hranu, moramo da mislimo na unos dovoljne količine tečnosti koja će sa druge strane. Ljudi zaboravljaju da uzimaju vodu. Tako da od tog stresa i sve se vraćamo, sve vuče jedno drugo i kad se nađete u tako začaranom krugu, onda nije dobro. Najpre za tu osovinu nekad crevo, koja postoji crevo mozak, a i nije dobro ni za metabolizam. Tako da unos dovoljne količine vode sa vlaknastom hranom, sa tom balansiranom prisutnošću ugljenih hidrata, masti, proteina, može biti neka formula za zdraviju ishranu. Kažite mi kako dolazi do tog disbalansa? Zapravo, da se vratimo na pitanje mikrobioma i na činjenicu da sve bakterije, gljivice, arheje, protozoa imaju svoj neki sopstveni genetski materijal. I taj genetski materijal zajedno sa našim negde koegzistira u organizmu i prosto u nekom momentu može da se desi nešto naopako, da prosto se potegne ta imunološka reakcija u crevima i da taj disbalans se desi. To može da nastane nekad vrlo jednostavno, nakon prekomerne upotrebe antibiotika. Naime, 6 meseci je potrebno da se napravi ponovni balans nakon upotrebe antibiotika. Tako da tu negde je najjednostavniji primer kako dolazi do tog disbalansa. Sa druge strane, svaki čovek ima svoj genetski materijal, svoju genetsku predispoziciju, da prosto neće se neka bolest desiti ukoliko za to nemamo genetsku predispoziciju, ali uz pomoć tog pogrešnog miljeja mikrobioma i bakterija u crevima, to može da pokrene kaskadu tih upalnih procesa, pa se onda desi Kronova bolest, pa se onda desi ulcerozni kolitis, a možda pre svega toga se desi i to nervozno crevo, postresom one poznate osovine, debelo crevo, centralni nervni sistem. Tako da ima tu dosta faktora koji utiču na pojavu tih poremećaja i tu negde je bitno da se napravi dobar balans, ali hoću da vam kažem da su ti problemi nekad vrlo blagi i da prosto velika većina gastroenteroloških poremećaja jeste funkcionalnog porekla. To znači upravo poremećaj te funkcije. Poremećaj na nivou tog mikrobioma, poremećaj na nivou peristaltike. Crevo vam je glatkomišićni organ, na njega deluju različiti stimulusi. Pa svi znamo te situacije kad pojedemo nešto što nam ne prija, pa nas zaboli želudac, pa se otrči u toalet. Tako da to su te situacije funkcionalnih problema ili se iznerviramo ili studenti kada spremaju ispit, pa onda u tom predispitnom periodu su osetljiviji. Tako da to je osetljiv taj stomak i masa ljudi reaguju upravo stomakom. Tako da treba da kažemo da zdravlje na usta ulazi, treba da kažemo da živimo, da ne živimo da bismo jeli, nego
jedemo da bismo živeli. Praktično treba tu negde da se vodimo time i da negde ukoliko imamo neku dilemu uvek potražimo pomoć. Ukoliko neka tegoba traje dovoljno dugo, onda ćete doći naravno da razrešimo problem, da vidimo da li je to upravo taj funkcionalni problem. Ne treba se olako pripisivati, to vam je od stresa, to vam je od neke pogrešne namirnice i tako dalje, nego prvo treba sagledati stvari onako kako jesu. Ukoliko je potrebno da se uradi neka dijagnostika, uradit ćemo je, tako da uvek treba negde biti oprezan, jer je negde važno da se svaka bolest, pa i bolest digestivnog trakta prepozna na vreme. Tako da u tom smislu sve ono što smeta, što remeti kvalitet života, pa neka to bude i obična nadutost trbuha, treba da se ispita, pa onda ćemo lako, ukoliko je to funkcionalni problem, ukoliko je poremećaj mikrobiote, ukoliko je ta takozvana bakterijska kontaminacija creva, lako ćemo to rešiti ako znamo gde je problem. Hvala vam mnogo, doktore, na ovom divnom razgovoru. Hvala vama.